prva kolonija pletenja u organizaciji Etno mreže strukovnog udruženja za rukotvorine počela je u Staroj Pazovi upravo na Međunarodni dan žena i okupila 13 učesnika iz svih krajeva zemlje. Iz Sremske Mitrovice, Pančeva, Kladova, Valjeva, Novog Pazara, Sokobanje, Loznice, Beograda. Domaćini, članice udruženja pazovačkih žena, pomagale su im u savladavanju tehnike pletenja određenih delova slovačke narodne nošnje. Može da se nauči od naše učiteljice, su jako divne kao edukatori, kao ljudi, zaista mi je drago da sam ih upoznala. Baš sam se iznenadila, nije teško, izgleda da oni već znaju i s njima je lako raditi. Sve su divno prihvatile, da. Mi zovemo ovo čarape, ja dolazim iz Sremske Mitrovice. Inače se bavimo pustovanjem vune, ali kao svaka žena znamo i da štrikamo i da heklamo, pa sam htjela baš da naučim kako ove, sviđaju mi se boje, motivi, ovi cvetići. Ide im to lepo i naučit će sve. Dok sutra ćemo još i bit će sve u redu. Sa Etno mrežom sam počeo da sarađujem pre par godina kroz prijatelje iz diplomatskih kuća koji su prepoznali moje radove, tako da eto mene i na kolonijama. Cilj Etno mreže je očuvanje tradicionalnih tehnika i motiva, osposobljavanje i ekonomsko osnaživanje žena u ruralnim sredinama, tako da su do sada već organizovali kolonije u drugim mestima u kojima su učili tkanje, vez i pustovanje, a za ovu vrstu ručnog rada izabrali su Staru Pazovu. Htjeli smo da naučimo zbog toga što se i ovo udruženje nalazi na istom putu kao i mi, da tako kažemo. Trudi se da zaštiti tradicionalne tehnike, tradicionalne motive, a mi smo došli da ih naučimo. Ove naše gošće danas koje su tu došle, jako su zadovoljne, vidim po njima i vidim da su jako vredne i sve ove naše radove, one koda su već radile, tako rade. Etno mreža okuplja oko 20 udruženja i preduzetničkih radnji, čiji se proizvodi nalaze na svim kontinentima svijeta s obzirom na to da ih otkupljuje vlada Srbije i državne institucije kao poslovne i diplomatske poklone.